Slavoljub Todorović Zorkin, slikar, koji je to postao iz duše iz koje slike izviru. One su odraz onoga što čovek osjeća, misli, odraz njegovog stava prema svetu i sveta prema njemu. Nije slučajno što se Slavoljub Todorović Zorkin, pored slikarstva, posebno zainteresovao za ekologiju duše, naučne discipline koja bi posebno u vremenu u kojem živimo i tekako bila od koristi svima čime god se u životu bavili, zarad boljeg razumevanja i bolje komunikacije. Gospodine Todoroviću, šta je to ekologija duše? Veoma drago meni pitanje. Svi gotovo to prepoznajemo, a jedna velika većina misli čak i da zna šta je ekologija duše, a ja ću dati sebi za pravo da čak i ja uobražavam da mislim ili osjećam šta je, a da li znam, siguran sam da još ne znam. Jedna nova, da kažem, doktrina koja se oslanja na već dosadašnje doktrine iz oblasti sociologije, psihologije, iz oblasti filozofije, još od početka razvoja filozofske misli, pa kasnije kroz neke psihološke doktrine, recimo da znamo svi mi šta je introspekcija, posmatranje, znamo šta je percepcija, posmatranje, introspekcija zapravo poniranje u sebe i sebe da možemo da posmatramo i da vidimo svoje delovanje unutar naše ličnosti, našeg bila. E, kada doživimo to da spoznamo sebe putem introspekcije, onda ćemo početi da stvaramo spoznaju o sebi. Kad sebe potpuno spoznamo, onda možemo da delujemo i prema drugima, ali da pročistimo našu dušu, kao što su deca potpuno čista, neuprljana, naivna i nevina. E, otprilike bi to moglo da se kaže da je jedan oblik ekologije duše. Šta ste vi našli u vašoj duši? Veoma teško pitanje i trebalo bi nekoliko emisija za tu nekakvu, za neki pravi odgovor, ali ja sam mogao da nađem samo tragove prošlosti u početku. Znači, spoznao sam svoje neke korene, ali nakon toga video sam da ja sa sopstvenom spoznajom ne predstavljam ništa kao jedinka, ukoliko ne spoznam i druge koji su potpuno različiti no što sam ja. I u odnosu na nekakav ekonomski status, sociološki status, na obrazovanje, na veroispovest, na nauku kojom se bave, na doktrinu, da su potpuno različiti od mene. I da u toj različitosti vidim sebe, vidim čoveka zapravo, vidim čoveka koga mogu da volim, ako sam pročistio dušu, ako sam spoznao oblik ekologije duše. I to normalno je dosta komplikovano. Čovek koji ponire u svoju dušu, ponire i u tuđe duše, da bi mogao sa tim ljudima u okruženju da živi. Ima li zagađenih duša? U svakom slučaju ima ih mnogo. Ja to primećujem i u mom slikarstvu. Ne pričam sada da su slike prljave u kolorističkom smislu, ali imaju neku težinu u tom vizualnom smislu. Teške teme. Teške su teme. Čak i boje jako su oplemenjene. On je kao da je zgasla svetlost u tim nekakvim kolorističkim odnosima. To sve ide podsvesno. To je opet ono što malo pre rekao smo, ta transcendentalnost. To je neki pokušaj da dosegnemo do nečega što se zove apsolut, logos ili ti priroda, kako neki kaže, ili ti Bog, kako neki drugi govore. Ateisti i teisti. Tu je tu. Ali ipak nada u svemu postoji. Nikada se ne treba ni za šta i ni zbog čega predavati. Ne treba čak ni držati predavanje o tome kako to mi možemo da se ne predamo. Jednostavno treba svakodnevno nešto raditi. Nešto što nema neku prividno materijalnu vrednost. Nešto što nema veze sa onim što rekoh malo pre, Marks, materijalni položaj formira sve čoveka. Mi moramo da imamo samosvest bez bilo kakve materijalne podloge. Kada bi većina ljudi ušlo u onu iracionalnost koju poseduju umetnici, onda bi verovatno došlo čak i do promene u nekom ekonomskom smislu. Mnogo je malo nama potrebno. Meni je potreban mir, meni je potrebna harmonija, razumevanje, da druge razumem, potrebno mi je platno i mala količina boje. Kad sada pričamo o tome, to gotovo ne košta ni 100 evra. Je li sve ovo što vidimo oko nas na neki način ekologija duše? Prelepo pitanje, ali pitanje koje za mene ima oblik potpunog odgovora.
sve što ja budem ovo dalje rekao, možda bi bilo raščlanjivanje nekog odgovora. Mogu samo da kažem da je to i itekakva ekologija duše, ali individualna. A pošto bismo sami sebe negirali u ovom smislu, ja kao jedinka ne predstavljam ništa ni u čemu. I moje slike kao pojedinca nisu odraz nekog opšteg stanja, ni mog posebnog, a kamoli nekog opšteg stanja. Ja više volim da pričam o harmoniji heterogenosti, o različitosti, o tome zašto je nama potrebno da delujemo u mnoštvu i sa mnoštvom. Zato što crpemo, uzimamo i dajemo energiju, uzimamo od drugih energiju. Valjda je to i neki od povoda da smo napravili jedno izuzetno sistemsko društvo, udruženje, multimedijalno udruženje umetnika Car Konstantin, gde sam i ja jedan od i učesnika i osnivača i tako dalje. I to delovanje me ispunjava kao da je to sastavni deo nekog mog bila, kao da bez njega više nisam ja. I ja bi više vole uvek da pričam o delovanju udruženja Car Konstantin nego o sobstvenom delovanju. Zašto živite kroz udruženje? To ima veze sa onima što rekao smo i u početku, da jedinka ne predstavlja ništa ni u čemu. A ujedno neki fini povod je bio u nekom, sad da kažem prapočetku, iako to ima tek 11. godina, smo analizirali kako mi funkcionišemo kao umetnici u sistemu ULUS-a, ULUPUDES-a, gde sam ja i član ULUPUDES-a i tako dalje. Mi se jedan put godišnje vidimo, eventualno svaki, ovo je veoma interesantno, aforistički deluje, jedan put godišnje se vidimo svake druge godine na godišnjoj izložbi. Pa zar je to delovanje i to putem nekog republičkog, da kažem, udruženja gde je matica u Beogradu, a mi niti imamo kakve informacije ili imamo neke poluinformacije o delovanju ULUS-a, ULUPUDES-a, ovde se sakupimo, napravimo izložbu i završili posao. I kao nešto to je. I kao nešto smo mi tu uradili. To smo Milić i ja uočili, mora to tako da kažem, jako personalizujem, da nije to baš tako mnogo značajno je, ali je institucionalno iznad grada. A zašto mi ne napravimo ovde, sad u ovom našem carskom gradu, nešto što eto ima i ime našeg cara Konstantina? To je, neko kaže da je slučajno, slučajnost ne postoji, ni u čemu. Nismo mi ne znam koliko većali, razmišljali i filozofirali o tome, ali se to tako desilo i onda tu je upravo sazvučje različitosti. Imamo preko 150 članova tog nekog našeg sistema. Od toga je preko 80 redovnih profesora određenih visokoškolskih institucija koje imaju veze sa likovnošću. Primenjena likovna akademija i tako dalje. I mnoštvo akademskih slikara i nekoliko istaknutih pojedinaca. Koliko grad uvažava vaše udruženje, budući da, koliko sam vas ja razumela, jeste i nastalo zbog grada? Ja sam potpuno zadovoljan u tom opštem smislu sa razumevanjem, jer na kraju mi smo sastavni deo gradskog slavlja po protokolu. I na tome hvala. E sada, ako gledamo nekakvu finansijsku podršku, od toga nema skoro ništa ili veoma malo. Od 30 do 50 hiljada što ne možemo da isplatimo troškove za katalog. Povremeno i to ne stalno. Ali to nije bitno. Jer nas ako ima, kao što rekoh, ovoliko koliko nas ima, dovoljno je da 70-oro nas 80-oro izlažemo. Puta 1500 dinara, opet mi pokrijemo ostale troškovi i završavamo to. Znači, ne radi se ovde o parama. Ipak i ovde se radi o ekologiji duše. Zadovoljan sam sa logističkom podrškom grada, ali sam potpuno nezadovoljan sa aspekta institucija gradskih koji predstavljaju kulturu i umetnost. Pričamo. Galerija savremene likovne umetnosti Niš. Potpuno sam nezadovoljan. Zašto? Zato što nijedne godine do sada, osim jedne godine na silu, 80 umetnika je prihvatila da izlažu u tom nekom našem paviljonu u Tvrđavi. Ali 80 umetnika, 78 redovnih profesora je te godine bilo sa različitih akademija likovne i primenjene umetnosti na teritoriji ove naše Srbije. Samo 3 dana izložba i to na Mišiće, uz zahvalnost nekog personalnog angažovanja nekih naših prijatelja koji su
eto, bili slučajno članovi upravnog odbora galerije. Nikada, osim prošle godine, nisu čak ni odgovorili zašto nas ne prihvataju. Prošle godine su odgovorili, nisu u stanju da nas prihvate zato što su ograničena sredstva za kulturu i umetnost. Pa zbog toga ne možemo da izlažemo u paviljonu ili u galeriji Srbija. Međutim, ja decidno kada se obraćam zahtevom, to je pismo o namerama, tu stoji da nam nije potrebna nikakva materijalna pomoć. Veoma ružno to. Nadam se da ćemo to ove godine ispraviti. Na bilo koji način. Bili smo prihvaćeni i u sinagogi smo imali izuzetnu izložbu. Ali to je druga delatnost, to je drugi esnaf. To je muzej. On ima svoj program. A Galerija savremene umetnosti da ne dozvoli da izlažemo, to je sramota. Ništa, znači, sam totalno nezadovoljan. Zapravo razočaran. I ja bih voleo čak i da se sastanemo negde, da imamo neku panel diskusiju, da se gledamo u oči i da malo pričamo i obrazložimo i da dođemo do nekakve relevantne istine. Iako Rašamonijada je meni dosta poznata, istina ima onoliko ugla iz koliko se posmatra. Ako desetoro nas vidimo jednu te istu istinu, a kad je prezentujemo i prepričavamo, ona će imati drugačije oblike. Ali nećemo da filozofiramo. Zašto je pitanje? Zašto? Zar se plaše naše? Zarno zašto? Pa verovatno smo mi totalno nesposobni. Kolaju priče da je udruženje, multimedijno udruženje Car Konstantin, skup amatera diletanta. A ja upravo evo već i drugi, treći put sam rekao da ima makar 80 redovnih profesora na akademijama u našem udruženju. Da imamo odavde do Pariza, Londona član. Ja uopšte ništa ne izmišljam. Da ja nemam hrabrost, nego nemam mogućnosti da pozovem te ljude. I iz Moskve, i iz Pariza, i iz Londona, Steven Lejkoka, i iz Rumunije, i iz Bugarske i tako dalje. Jer treba ih udostojiti, treba im obezbediti doručak, ručak, večeru, treba obezbediti smeštaj. Ja to činim u mom prostoru, u mom ateljevu za nekoliko, ali tu mogu dvoje, troje ljudi. Pošto se čovek koji se bavi ekologijom duša, kako tumačite te duše pune nerazumevanja, ove sve ljude o kojima sada govorimo? Pa da bi, najlakše mi je zapravo da odgovorim na to pitanje opet sa duhovno-ekološkim nekim stavom. Ajmo malo konkretnije. Evo konkretnije. Njih treba uvek vraćati na primarni princip ekologije duše. Vidite šta su uradili oni koji malo napadaju ove druge. Pa neka dođu recimo da vide samo diplomsku izložbu umetnika koji su studirali kod nas, na našem institutu za naučna istraživanja Ekoman, završili Art Akademiju, Ekoman Art Akademiju, bili su im profesori, mentori bez materijalne nadoknade, ta deca su jedva pokrivala neke elementarne troškove, struja, voda, energija, ta neka kirija za stanovanje i normalno za boje i hemikalije, bili su 4 godine s nama, napravili su, sada pre jedno 15 dana je bila izložba 8 akademskih slikara za mene, po 2 slike su imali u Niškom kulturnom centru s kojima imam neverovatnu saradnju, to je samo za slavlje, apsolutno, razumevanje do kraja, znači 8 puta 2, 16 slika različitih energetskih naboja, različiti rukopisi, a pismeno do kraja, gde je otvaranje je bilo toliko teško, zato što se nije moglo ni da okrenemo, zbog stotina posetioca u galeriji Niškog kulturnog centra. E, to je ta satisfakcija. To je nešto najveće i tako treba upravo pokazivati nešto što smo dušom odradili. Kažite mi, kako može čovek da se izbori da prave vrednosti izbiju na površinu i da svi oni sa kvazi vrednostima neminovno odu dole? Pa jednostavno priznavanjem svih vrednosti i poluvrednosti, ali da ne razgraničavamo sada i da se ne pravimo, sada pričamo o sebi da ja ne uzimam sebi za pravo da sam vis major i da ja mogu da na neki način nešto ocenjujem, procenjujem i sudim, ali rasuđivanje je prisutno. Mi moramo da rasuđujemo i da se glas našeg rasuđivanja čuje. Moguće da moje rasuđivanje može da bude posledično i negativno i nepravilno,
zbog nedostatka određenih informacija, ali je sramota da ti koji uočavaju da ja nemam dovoljan broj informacija, pa napadam nekog virtuelnog, meni ne ukažu na moje ponašanje. Znači, mi moramo da imamo interaktivan odnos, da bismo jednostavno shvatili gde smo, a ne mi imamo našu priču, a neki drugi koji su isto naši, oni su isto mi, oni isto dišu, isti krv, istu krv imaju i krvotok, isto kao što ja imam i ovi koji su sa mnom. Mi bi trebali da budemo ne, mi smo sada jedna strana, a ovo je druga strana, nego ta homogenizacija baš po principu heterogenosti. Različiti smo, a zašto ne bismo mogli da se objedinimo na svaki način? Kažite mi, gde je u čitavoj ovoj priči Slavoljub Todorović Zorkin čovek, slikar, je li zadovoljan? Jesam zadovoljan, čak i prezadovoljan, jer ove stvari o kojima sam sada pričao, koje stvaraju nekakvu, postoji naboj neke negativne potencije, ali nije to to. To je zapravo određeno pražnjenje, to je opet i bunt i pražnjenje i čišćenje duše. Pa ako postoji neki oblik toksičnosti u mom organizmu, ja ga na neki način moram da izbacim. I normalno da je i moja duša zagađena ovim informacijama koje atakuju na moju svest. I hvala Bogu, te eto, makar u ovom današnjem danu, ovog današnjeg dana, je došao neko ko je potpuno neutralan, pa da može makar da sasluša. A koliko sam ja to u pravu, to će vreme pokazati i to je totalno nebitno. Važno je da ćemo sigurno i dalje istrajati i ići ovim putem, a koliko sam ja u svemu tome i koliko se snalazim i kako je meni, već sam rekao, ja sam potpuno ispunjen i zadovoljan, ali nije sve crno, niti je sve belo, mora da postoji neki slalom. Amplituda razvoja ljudskog čoveka, ona ne ide ovako, po jednoj dijagonali, mada u likovnoj umetnosti postoje zlatni preseci, dijagonale, vertikale i tako dalje, znači ne ide po nekoj dijagonali, nego amplitude su ovako. Rast, pa pad, rast. I nije sramota da patnemo u jednom trenutku, ali je sramota da se ne uzdignemo iz tog pada i nastavimo dalje. Znači, recimo, sada sam pao. Evo, posle nekoliko trenutaka ću pokušati da se podignem i idem dalje. Promašio sam temu, ispravit ću temu, urazumit ću se, promenit ću mišljenje ukoliko mi neko bude pokazao i dokazao da grešim, sada kažem nešto malo rogobatno, ali moram, samo budala ne menja mišljenje. Ja ću pokušati svoje mišljenje da promenim ukoliko mi neko pokaže da greši. Gospodine Todoroviću, meni se čini da sam ja odlično naučila lekciju o ekologiji duše i ovaj naš današnji razgovor na neki način bio je pročišćenje i za vas i za mene. Za mene u svakom slučaju i hvala vam na tome što ste mi opružili mogućnost da pročistim deo moje duše.